ukoliko odgovoriš na ova tri pitanja, dobijaš ružu od mene za 8. mart. Jel pošten? Nije 8. mart, Isuse! Ovako, Laura, ako uspjedneš da odgovoriš na tri pitanja, dobijaš ružu od mene za Dan za ljubljivih. Okej. Okay. Šta je 14. februara? Dan za ljubljivih. Ne, 8. mart. Na što se ložite? Na drva. I treće pitanje, je li Apollo mačka, mačka ili pas? Mačka. Bravo. Evo, zaslužila si, zaslužila si. Izvolite. Postavljam ti tri pitanja. Ukoliko uspiješ da odgovoriš na sva tri, dobijaš ružu od mene za Dan za ljubljenje. U redu, nema problema, hvala. Šta je 14. februar? 14. februar. Zar nije 8. mart? Nije. Kako ni? Zato što je 14. februar. Zar nije 8. mart? Nije, nikak. Dobro. Na što se ložite? Na mene sam. Evo, evo, ovo je za tebe. Hvala puno. Vidimo se. Prvo pitanje, šta je 14. februara? 8. mart. To je to. Drugo pitanje, na što se ložite? O Boga mi. Na što se žena lože? Na što se ložite? Na drva. Na drva, to je. Na drva. I treće pitanje, je li Apollo mačka ili pas? Apollo je pas. Zanimačka? Apollo mačka. Da, svaka čast, evo izvoli za tebe. Pa. Tri pitanja ti postavljam, ako spiješ da odgovoriš, dobijaš od mene ružu za Valentinovo. Dobro. Prvo pitanje, što je 14. februara? Dan za ljubljeni. Zar nije 8. mart? Ajde, opušti se malo, ajde, ajde. No. Dobro, drugo pitanje, na što se ložite? Na drva. Eto, to je to. I treće pitanje, osnovno, jednostavno, je li Apollo mačka, pas ili mačka? Pas, mačka. Jedno to dvoje? Pas. Pas, e, nije na mačka. Ali dobro, svakako si osvojila, evo, izvoli. Hvala. Vidimo se. Hvala.